na vida. O vidu, ti sam grajem vidu. A ovo si, možete da vidite koji sledi. I zapratite, pa smo pita sam grajem. O, majko mila! Ja, pitam vas. Zato ko nekako će... Zato se kao nam neki da kic, pita sam grajen. Krasno. A mi sredimo nekako da će vidjeti. Zdravo ekipa!